Наша амбасада є заедно с Дневним листом «Данас». Овој проект покренула у септембру прошле године са желјом да дојде позитивне преолимпијске атмосфере пренесе и у Србију. Некад људи су сматрали да везе између спорта и екологије, као је тематски био дојеђен наш проект, можда није најјаснеја. Међутим, уверавам вас да је та веза суштинска за организацију трећих модерних олимпијских игара који се одржавају у нашој престолници. Peking 2006 je postavio veoma visoke organizacione kriterijume, ali ono što van svake sumnje je da će olimpijski i paralimpijski igre u Londonu 2012. biti najzelenije u istoriji. Reakcije na koje je Danasov i naš zajednički projekat naišao prevazišle su očekivanja. Ovdje je prisutno 5 pobednika našeg likovnog konkursa, kao još 12 njihovih vršnjaka, čiji su se radovi predstavljeni u maloj zbirci koje smo odštampili. Sa nama su i predstavnici žirija, koji će potvrditi da su bili vrlo komplikovan zadatak da izaberu najbolje od više stotina pristiglih radova učenika iz cijele Srbije. Koristim priliku da najuspješnijim učesnicima čestitam. Pored sjajnih ilustracija koje nudi alternativne ideje za olimpijsku maskotu ili plakat, u ovoj knjižici su sakupljeni i lični utisci i očekivanja ljudi koji su na neki način upućeni u londonsku olimpijsku priču ili su aktivni u promovisanju odnosa Srbije i Britanije u sferi sporta. Sa zadovoljstvom primećujemo da su, kako se približavamo olimpijskoj godini, naši bilateralne sportske veze sve brojnije i raznovrsnije. Posebno nam je drago što se, pored sportova kao što su fudbal ili rugby, u kojima imamo više decenijske kontakte, javljaju sveže inicijative i u, na primjer, kriketu ili košarci. Zahvaljujem svima koji predano rade na unapređenju britansko-srpskih sportskih odnosa, a onima od vas koji će se u Londonu takmičiti ili tamo biti makar u svojstvu gledalaca, želim puno sreće. Hvala.